Evo nas u našem razgovoru i ja bih samo napravila mali uvod. Dakle, ono što je Željko napomenuo, a to je da dete u jevrejskoj kulturi je sa 12 godina postajalo sin zakona, što znači da je preuzimao veću odgovornost na sebe, ali nije bio prepušten sam sebi, već je to uz podršku mentora, roditelja, odraslih, on sazrevao u svom moralnom odnosu prema zakonu i odgovornosti u svom ponašanju. Te, ovo je bilo isto jako važno što smo naglasili, a to je da je u medijima previše afirmisano zlo. I da malte ne, oni stalno prenose te modele negativne, što se u istraživanjima pokazalo da nije dobro, jer se na taj način širi zlo po modelu imitacije i identifikacije. Kada je bila narkomanija u porastu i kada su želeli da je spreče na taj način što su o njoj stalno pričali, naravno protiv nje, broj onih koji su isprobavali, konzumirali se sve više povećavao. I onda su shvatili da o tome ne treba pričati, jer ti pričaš deci nemoj ovo, a kao da si im rekao samo evo izvolite uzmite. Ista je stvar sada i sa ovim nasiljem, ono se širi, a kao što vidimo, od kad traje rat, svakoga dana na televiziji, aktuelnosti, prenosi se. Dakle, rat traje, a mi ga gledamo, pratimo, deca su tu, obično i dok je bila korona i to stalno orijentacija ka smrti. E, taj period je ovu decu zatrovao i deca su zaista odrasla, prožeta idejom stalne smrtnosti, a niko nije afirmisao život, nego je afirmisan strah. Iz straha se radi nasilje. Miran čovek, siguran, on nema potrebe za nasiljem. Onaj ko voli i ko je voljen, on zna šta treba da radi, on ceni život. Prema tome, mi smo malo zakazali kao društvo i vreme je da oni koji treba da govore, progovore. Evo i ti si ukazao, Željko, na odgovornost verskih vođa i na suštinu. I eto, sada nastavljamo sa pozitivnim porukama da dobrota pobeđuje i da se dobrotom kao afirmativnim vrednostima može i zlo savladati i u sebi, a kad ga mi u sebi savladamo, nećemo provocirati ga niko drugoga. Daniel, si ti izvoli. Mnogo smo stvarno tema počeli. Ja sam se složio sa svim. Želim samo da preciziram, ne da sam protiv, ali da ipak trebamo da naglasimo ispravno. Slažem se da ono što je Željko rekao što se tiče Rimljanima poslanice, jer ja znam da dobro ne živi u meni, da čovek kada misli da je dobar po prirodi, on se vara. Samo bih hteo da naglasim da ovde je činjenica objašnjena kroz čitavu glavu. Jer tu kaže se u početku, na primer, kaže se znamo da je zakon duhovan, a ja sam telesan prodan pod greh. Ja smatram da smo mi prodani. I ako smem da pomenem mnoge koji su o tome pisali, kada se dete rodi, dete je kao neka vrsta tabula raze. To jest, sve belo, još ništa nije napisano, a prazna tabla. I onda počneš da ispunjavaš ono što će biti. Zato je za naš simbol, za nas dete simbol nevinosti. Ali i mala beba je ispunjena ne samo dobrim, jer to bismo normalno očekivali da bude tako, ali ima klice u sebi koje vode ka zlu. Da navedem primer Jean-Jacques Rousseau. On je jako puno studirao dečju prirodu
I on kaže ovako, prvi plač deteta je molba. Ako previše obratimo pažnje, onda je to zapovest. Dakle, jedna mala beba zna da odluči da okrene svet u njenu korist, da ona bude u centru pažnje. Dakle, od malena možemo videti, od rođenja pa i nadalje, možemo videti prisutnost zla. Vraćam se na ovaj tekst koji kaže prodan od zlo, jer kaže ovde jer dobro što hoću ne činim, nego zlo što neću onim činim, jer znam da dobro ne živi u meni, to jest u telu mom. Izraz ne živi, na engleskom bi se prevelo to dwell, dakle ne stanuje, ne boravi, dakle nema stalnu prisutnost. To dobro je jedino moguće imati u svom srcu da ono živi u nama, kako bismo to rekli, da prebiva, možda je to najbolje. To je isto ono kao što se kaže u Jovanovu 15. glavi, budite u meni i ja ću vama. Dwell in me, abide in me, and I will abide in you, I will dwell in you. Dakle, to je otprilike ta ideja. U realnosti da mi imamo zlo u našem srcu, to ne znači da smo sami od početka našeg života do kraja života ispunjeni zlom. Karakteristika dobra je, kao što smo i rekli na početku, i Željko je to jako dobro citirao, Jovan prva glava kaže da dolazi svetlost od Boga koji obasjava sve ljude. I ta svetlost je svetlost dobra koja se usađuje u naše srce. Zato možemo da kažemo, po mom mišljenju, da je to jako tačno, da zlo ne živi u nama, da dobro ne živi u nama, jedino kada dobrovoljno prihvatimo da Bog živi u nama, onda imamo i život dobra u nama, što je moguće i ostvarljivo. I zato on na kraju kaže te glave, ja nesrećni čovjek, hoće mi izbaviti od tela, smrtnog tela, onda kaže, zahvaljen Bogu svom kroz Isusa Hrista. Dakle, i onda objašnjava šta znači živeti po duhu, a ne po telu. Dakle, to sam samo hteo da nam kažem. Ako mogu samo da se vratim na ono što je rekao Slobodan u početku, što se tiče zašto Bog ništa nije učinio. To je vrlo teško pitanje. I Vanja je to lepo odgovorila, spomenjući da je Bog uzeo na sebe rizika da je stvorio čoveka, onda on više ne odlučio o svemu, nego je dao svakom svom stvorenju mogućnost da donosi odluku. To je jedino ljubav mogla da uradi. E sada da ja postavim jedno pitanje, kako donositi dobre odluke? Mi možemo da vidimo da se dobre odluke su bile problematičke još od, problematične još od Adama i Eve, jer su pogrešili i pali u greh. I odmah posle toga sledeća generacija, Kain i Avel, imali smo katastrofu sličnu ovoj katastrofi koja se desila u Beogradu preko i dan. Ako mi kažemo zašto Bog nije zaštitio nevine ljude, onda to znači u isto vreme da bismo mi hteli da da Bog spreči da neko donese odluku, lošu odluku koju je sam isplanirao. To onda znači da umesto svih naših odluka doći će Bog koji će biti taj koji će postaviti granicu u zlu i reći će ova količina zla je prihvatljiva, a ona druga količina zla je neprihvatljiva. I onda da blokira ili prst da blokira ili da ubije čoveka ili ja ne znam šta već drugo da radi, da se pištolj ukoči i tako dalje. Bog ima 150 mogućnosti. Ali ako bi on tako radio,
onda bi on samo smanjio negativne posljedice zla, a ništa ne bi se desilo da se iskaže šta je zlo i da se omogući čovjeku da nauči da donosi dobre odluke. Zato Bog želi, i sada se postavlja pitanje, pa zar nije previše? Mi kažemo da svaka sekunda patnje je predugačka. A mi već znamo da od Isusa Hrista čekamo 2000 godine nestrpljivo da on ponovo dođe. Dakle, 2000 godine ogromne patnje, ogromne patnje. I ako vi stavite na vagu dobro i zlo, a zlo prevagne bez ikakve diskusije, u svemu tome zaključimo da Bog nije želo i za njega postoji nešto kao svetinja. Zato smo mi stvoreni po njegovom obličju. Da imamo našu individualnost i da budemo nalik na njega, da mi možemo, kao što i on u mogućnosti, da donosimo odluke koje su dobre. Ako smo na strani dobra, ako on živi u nama, mi ćemo donositi dobre odluke. Šta da radimo kada neko donese zlu odluku? U nekim situacijama znamo da je u prošlosti Bog intervenisao kada su ljudi donosili zle odluke da bi objasnio ljudima svu katastrofu onoga što je doneseno kao zla odluka. Ali ukupno, Bog računa naš um kao svetinju. Ja ne mogu tebi ništa da nametnem. Ništa. Ja mogu da vršim pritisak, ja mogu da te stavim u zatvor i šta god hoćete, ali ja ne mogu da nametnem ništa. Jer to onda nije ljubav, onda to nije dobrota, to nije dostojno večnosti koju Bog želi za ovu planetu. Zato je nama potrebno da budemo transformirani iznutra. Jer hoću da ponovo insistiram na onom bitnom elementu. Zlo nije rođeno u čovjekovom srcu. Ako čitate Bibliju, zlo je uvezeno sa neba. Dakle, zlo je mnogo veće nego što mi možemo da mislimo. Zlo je tajna. Ako mi razumemo Bibliju, ako čitamo i citiram recimo Isaju, Jezekiju, proroka Jezekiju, da je u početku uzročnik zla bio Lucifer, tako Biblija citira, navodi ime Lucifer, anđeo zaklanjač. I onda se kaže kako je moglo da se desi taj uzvik neverovanja da najsavršenije biće koje je bilo pored Božjeg plestora se okrene protiv Boga i onda postane, kaže kako to beše savršen u svemu što si god radi, u svim svojim putevima, dok se ne nađe zlo u srcu tvome. I onda posle toga nam recimo knjiga Otkrivenja kaže izbačen bi đavo, diabolos na latinskom, na zemlju. Radujte se nebesa, jer ste sad oslobođeni, nema više onda vršlja tamo. Teško vama koji živite na zemlji. Dakle, mi ne možemo da kažemo da sam ja izmislio zlo ili Beograd izmislio zlo ili bilo koji kutak ove planete da izmislio zlo. Zlo je toliko superiornije nego što smo mi, da jednostavno je silno. Postoji sila zla. Jedina mogućnost da se odbranimo od sile zla je da stanemo na silu dobra. Evo zadnja ilustracija. Išao sam jednom iz Kolmara u mesta gde sam živeo, u Pariz. I prođem pored polja jednog velikog koje se zove Verdun. Verdun je mesto gde je vođena ogromna bitka u Prvom svetskom ratu. I prolazite, a ono samo beli krstovi. I vi idete i vozite kola. I to traje kilometrima. Kilometrima. Ja kažem, ovo nije normalno koliko je drugo groblje. Samo beli krstovi, vojnički krstovi. Ja pitam onda posle toga, pa kako je to moguće ima toliko ograno?
Kaže, u ovoj bici u Verdanu je umrlo 800.000 ljudi. Malo više od 400, dakle skoro 423.000 Nemaca i malo manje, ali gotovo 400.000 Francuza. E sada, kada zamislite, ja to uvek upotrebljavam kao sliku, zamislite, vi se nalazite na bojnom polju gde imate 400.000 ljudi s jedne strane i 400.000 ljudi s druge strane. I vi dođete kao individua i stanete u, kako da kažemo, na onom frontu, baš gde su dve grupe zajedno. A ovi 400.000 ima da vas pojedu, za bilo koje strane. Ne isplati vam se sami da vodite borbu protiv neprijatelja koji je jači od vas. Jedina mogućnost, to je za mene slika, jedina mogućnost za čoveka da se odbrani od sile zla je da stane na stranu dobra. To je jedina moguća pobjeda. U tom slučaju prestanem da budem prodan zlu i vraćam se u, kako bismo mi rekli, vlasništvo Boga. A kada Bog živi u mom srcu, automatski zlo izlazi napolje. Pa ja bih samo Daniele tu postavio isto jedno podpitanje, a šta je onda, da kažem, šta je onda Božja volja? I da li onda ja imam potpuno legitimno pravo da se branim. Znači, jer i kad se čovjek brani, znači u toj borbi normalno da će čovjek da štiti sebe. Tako da i ono što je čovjek postavio to pitanje jeste zato što je Bog je svemogući. I onda iz tog konteksta čovjek i pita pa gde je u takvim situacijama. Onda opet pitanje šta je tu sa Božijom voljom. Kako prepoznati Božiju volju. Tako da, mislim, dobro si to i rekao. Zlo je nešto, vjerojatno, ne, tajna, neka misterija, ali prosto negde vrtimo se u nekom, mislim da nije dovoljno reći Bog je ljubav i budi na strani dobra, ali treba preživeti to, mislim, treba preživeti, a ako ti neko ugrožava život biološki, fizički, mislim, treba to preživeti, mislim, neće se čovjek predati i reći dobro, dobro, ti me sad lepo ubi, ja sam na strani dobra, ti si na strani zla, mislim da to nekako prosto nekako, mislim, ono, neću da kažem nema logike, ali mislim nekako prosto nema smisla. Pa u ovom ratnom stanju, što kaže Daniel, s obe strane se vodi bitka, a ti kao pojedinac možeš da doneseš odluku, nisi u stanju da se ti odbraniš sam, ali možeš da kažeš da čiju stranu biraš. Naprimjer, biraš stranu da te Bog zaštiti i veruješ njemu da će te on zaštititi jer je on jačiji i moćniji. A i ako te ne zaštiti, ti si bio na strani dobra. Dakle, nije isto stradati kao nevina žrtva ili kao zločinac. Ako je već smrt neminovna, onda je bolje biti žrtva nego dželat. U tom kontekstu, ako znamo da postoji Boži sud i da će Bog sve to izvesti na dobro. Dakle, rat traje, postoje kolateralne štete, kako kažemo, ali u konačnom obračunu Bog će sve ipak dovesti na svoje mesto i verujemo u njegovu moć i njegovu mudrost. Ono što Vanja reče, ko na brdu, ako i malo stoji, bolje vidi. E, hajde da čujemo malo Tamaru i Isidoru, kako vi gledate ovaj rat koji postoji između dobra i zla, i ovo da je zlo uvezeno i da se desilo upravo u ono kako pade zvezdo Danice. Kako ti koji si bio najbolji i učenik i đak i anđeo, kako ti pade, hteo si da bude mnogo više, a ispalo je gore. Hteo je, on je prvo ubio sebe, pa onda druge, tim padom u zlo. A Tamara, izvoli, pa onda Isidora. Pa evo, mislim, ovaj dečko je stvarno prava slika tog pada. Znači, anđeosko lice, izuzetno inteligentan, pametan dečko, obrazovan, dobar đak,
uradio je tako veliko zlo. To meni samo pokazuje da dobro i zlo i sposobnost čoveka da razlikuje dobro od zla uopšte nije stvar inteligencije. Vidimo da i najinteligentniji anđeo u svemiru je pao. Adam i Eva su bili sigurno mnogo inteligentniji od nas, pa su pali vrlo lako. Znači, kategorija dobra i zla je izvan inteligencije, izvan znanja i obrazovanja. Znači, to je nešto, te duhovne vrednosti su nešto posebno što moramo da cenimo i da negujemo da ne bismo došli u ove situacije. Mislim, neverovatno je koliko nas je ovaj događaj sve šokirao i pogodio. Dirnuo nas je u našu najslabiju tačku. Mi smo društvo koje je usredsređeno na svoju decu, idealizujemo svoju decu, živimo za njih, sve ulažemo u njih i zbog toga je to ovako silno pogodilo ovo društvo. A u suštini, mislim, zašto smo mi iznenađeni uopšte? Mislim, kod nas je kriminal toliko prisutan na svim nivoima društva. Mislim, to je već postalo poslovično, ovaj državna tužiteljka koja se nigde ne pojavljuje, koja ni na šta ne reaguje. Droga se prodaje praktično slobodno. Mislim, u to su upleteni svi živi. Znači, gledate jedan kriminal na svakom nivou. I sad smo mi iznenađeni zašto se ovo dogodilo. Pa mislim, mi smo savršena sredina da se to dogodi. Osim toga, bilo je to pitanje zašto Bog nije zaštitio nevine, te nevine ljude. Mislim, mi njih gledamo kao nevine ljude. Međutim, ako ste vi slušali tog dečaka, šta je on rekao, on se apsolutno ne kaje. On kaže, dobili su šta su zaslužili. Znači, on je njima svesno presudio. Stavio se u poziciju Boga i presudio im, jer on smatra da oni ne da nisu nevini, nego su zaslužili da budu eliminisani. Znači, to je sve posljedica jednog takvog totalno bezbožnog stanja gde ljudi nisu usmereni na to da razmišljaju uopšte o vrednosti čoveka. On stvarno u svojim godinama još uvek nije sposoban da shvati koliko su deca dragocena za jednu porodicu i nije još došao, i pitanje da li bi uopšte ikad došao dotle da shvati da to što je neko možda učinio nešto loše, da taj čovjek još uvek zaslužuje da mu se pruži prilika da se pokaje, da se popravi, da se izvini. Znači, on je potpuno izbrisao milost, mogućnost milosti i sudio je kao da je on Bog. I htela bih i na ovu rečenicu da se osvrnemo, mi čekamo Isusa Hrista. Međutim, Isus Hristos čeka u stvari da se mi opredelimo. Jer Bog uglavnom ne radi tako što će jednog nekoga ko je poneo pištolj s namerom, praktično sa listom za odstrel, da ga zaustavi. Niti će da zaustavi nekog koji je uključio porno sajt, niti će nekog ko se spremio, ne znam, da uzme drogu ili alkohol, da mu skloni tu čašicu ispred njega, ili iglu ili šta već. Znači, Bog je jednostavno objavio svoju volju, on je pokazao šta je dobro, šta je zlo i rekao je birajte. I to je, to su neki od najosnovnijih, najfundamentalnijih tih stihova u Bibliji, u biblijskoj religiji, gde Bog kaže, evo stavio sam pred tebe dobro i zlo, život i smrt. Zato izaberi život. Znači, izaberi život da budeš živ. To je način na koji Bog deluje. Znači, pokazao nam je šta je dobro, pokazao nam je šta je zlo i dao nam je slobodu da biramo. I ovo mi je isto jako značajno što ste vi rekli, profesorka, dobrota pobeđuje. Ali ko je danas afirmiše? Gde mi imamo programe koji afirmišu dobrotu? Mislim, afirmiše se greh na sve strane i onda nas iznenadi zlo.
Afirmiše se kriminal, filmovi o kriminalcima se snimaju, deci su to idoli. Mislim, ne treba da nas iznenadi zlo uopšte. Gajili smo ga, dopuštali smo ga, tolerisali smo ga, bili smo tihi. I jednostavno sad je na neki način, kasno je kad se zlo dogodi, kad ono dođe, kad ono pusti korene toliko da dođe do ovakvog zločina. Znači, mi smo kriminalizovano društvo već decenijama. I na neki način, pošto nismo reagovali ranije, sad smo došli do onog najgoreg. Ali i ovo je sad opet još uvek prilika da se nešto promeni. Možda baš zato što nas je dodirnulo u najbolniju tačku, u decu, možda nam je to, ja to vidim kao poslednju priliku zaista za ovo društvo i za ovaj narod da se trgnu i da shvate koje su nama vrednosti. Da li ćemo i dalje da veličamo kriminalce, da li ćemo da tolerišemo javni kriminal, evo, možda nije politički korektno da kažem, ali pre neki dan je predsednik ove zemlje javno izjavio da je on naredio onaj čuveni zločin u Savamali. Znači, on je naredio kršenje zakona. I šta sad? Kako on nas štiti od kriminala? Ne možemo više to da tolerišemo, ako budemo i dalje tolerisali, onda ćemo imati više ovakvih šokantnih događaja. Eto, to je neki moj zaključak. Znači, ja se ipak nadam da ćemo smoći snage da afirmišemo dobrotu. Da. Što se tiče države, ona kao sistem ima pravo i može i da koristi nasilje. Znači, i kroz policiju, i kroz vojsku, u cilju odbrane i samo odbrane i čega još već, ali crkva, ona je tu i religija i ovo što mi pričamo jeste da afirmiše dobrotu, Boga, nenasilje i neosvetu. Ovo što si Tamara kazala, da se dečko uzeo pravdu u svoje ruke i on uzeo silu da on bude taj koji će presuditi. Međutim, u Bibliji jasno piše ne svetite se za sebe. Moja je osveta, Bog kaže. Dakle, on je taj ko će izvršiti osvetu i sud, a mi čak i da ne sudimo, jer kakvim sudom mi sudimo, takvi će se i nama suditi. Prema tome, to je nauk Biblije, to je nauk vernika i to treba da zna narod koji pripada hrišćanskoj religiji. Evo Isidora. Hvala. Ja bih samo u ovom uvodnom delu započela sa sociološkog aspekta. Osvrnula bi se na Erich Fromma, koji je u svojoj knjizi Zdravo društvo govorio o bolesnom, da postoji bolesna društva, a uzroci bolesnog društva, on je sam rekao, jeste otuđenje čoveka od samog Boga, a znamo da je otuđenje čoveka od Boga započelo nakon pada u greh, a to traje već 6000 godina, a samim tim kada se čovjek otuđe od Boga, otuđio se od vlastite prirode, a samim tim otuđio se i od drugih ljudi. Međutim, sad bi se osvrnula na ovu teološku stranu. U 1. Jovanovoj 5.19 piše da je ceo svet u vlasti zloga. Znači, ceo svet je u vlasti Sotone, đavola. I naravno, kao što je Erich Fromm rekao, da postoje bolesna društva, nažalost, celo društvo na globalnom nivou, širom planete Zemlje, možemo da kažemo da je u nekom duhovno bolesnom stanju i da je sve nekako izmaklo kontroli. Dakle, da čak i ljudi koji su na vlasti, ako imaju dobre namere, ne mogu da reše ove probleme. I ja bi se baš osvrnula da na Božje osobine, četiri dominantne Božje osobine su ljubav, pravda, moć i mudrost. Što znači da Bog ima i volju i moć da reši ovo stanje na planeti Zemlji, a kako bih dokazala da će Bog stvarno to da uradi, samo bi se osvrnula da je na jedan primjer u istoriji da je to Bog već uradio u prošlosti.
U prošlosti za vreme Noja kaže da su se ljudi toliko iskvarili, znači mala deca, tineđeri pa odrasli ljudi kaže da su se toliko iskvarili da je nasilje dostiglo vrhunac, strašno. Evo ja bih samo pročitala taj događaj. Kaže, i Jehova je video da su ljudi na zemlji postali krajnje pokvareni i da su sve misli i želje njihovog srca uvek usmerene ka zlu. Tada je Jehovi bilo žao što je stvorio ljude na zemlji i osetio je bol u srcu. Zato je Jehova rekao, zbrisat ću sa lica zemlje ljude koje sam stvorio, a sa njim i sve domaće životinje, sve životinje koje gmižu i stvorenja koje lete po nebu, jer mi je žao što sam ih stvorio. Ali, kaže, Noje je stekao Jehovinu naklonost. Zanimljivo da Noje potop, kad je tada Bog uništio taj nasilni svet, to uništenje je bilo selektivno. Noje i njegova porodica su preživali. Znači, Noje i njegova žena i njegova tri sina i snaje. Mi zapravo svi potičemo od Noja i njihove porodice. Znači, celo čovečanstvo. Bog je spasio, da kažemo, deo čovečanstva ili pravednih ljudi. I to je jedan obrazac kako će Bog ponovo u budućnosti da deluje. On će da se umeša u ova svetska zbivanja, ali njegova intervencija bit će selektivna. A da li ćemo zapravo biti deo Bože namere, da budemo deo Bože namere, da dobijemo spasenje, e tu je naša individualna odgovornost. Znači, svi imamo šansu da preživimo, da kažemo, taj Božji pravedni rat ili sud, tako što ćemo da radimo individualno na našoj duhovnosti i odnosu sa Bogom. A Bog će uskoro otkloniti svo ovo zlo i patnju, što je već i dokazao da je to već jedanput na globalnom nivou učinio i u prošlosti. Hvala Isidora. Lepo si kazala. Dakle, šta je ovde poziv za nas? Da svako pojedinačno jača svoju volju i da iskoristi svoju slobodu i da kaže ja hoću da budem zdrav u tom bolesnom društvu i ja hoću da živim i ja hoću da cenim život koji mi je Bog dao i svoj i tuđ. I ceneći život sada, dakle, mi dajemo Bogu pravo da nam ga da i u budućnosti, dakle, da budemo spašeni. A naravno, šta je Božja volja, pita Slobodan. Božja je volja da se sav svet spasi. I ima dovoljno mesta, kako je Hristos kazao, u nebeskom carstvu, samo je pitanje hoće li i ko će izabrati spasenje. Svi su dobili poziv, jer Bog svakog čoveka voli. I evo, Daniele, ti si... Ja sam hteo da kažem da za mene jako izgleda da se zlo imitira. Zlo nikada nije inspirativno, zato što je zlo je šuplje. Kad kažem šuplje, mislim da ne postoji ništa konkretno. Vi ne možete da kažete zlo kao definiciju. Dobro da, dobro možete. Ali kada kažemo, samo da navedem primer, reč inspirativno to znamo. To razumemo šta to znači. Ali zaboravljamo da koren te reči, i ako gledamo latinski, onda recimo znali ste, čuli ste za latinsku reč Spiritus Sanctus. Dakle, znamo da se radi sveti duh. Dakle, in spirit, to znači u duhu, u Božjem duhu. Inspirativno dolazi od reči neko ko je vođen duhom Božjim. Ako vi kažete recimo entuzijazam, mi znamo šta znači entuzijazam, pa to dolazi od grčke reči en teo. Dakle, onaj koji je u Bogu, on je inspirisan, on je vođen entuzijazmu, on je pun radosti, on je pun dobrote. Sve ono što je navedeno tamo, a rod je duhovni, ljubav, radost, mir, trpljenje, to je osoba koja živi na teritoriji dobra.
Zlo nema uticaja na takvu osobu. Ta osoba osvetljuje svet i na prvi pogled to izgleda onako nebitno malo, ali to je dovoljno jer je mnogo bolje da budemo na strani dobra, da budemo inspirativni, da budemo entuzijasti za ono što je vredno, što će trajati kroz čitavu večnost. E to je ono što ja zaključujem iz svih ovih događaja koje imamo pred nama. Hvala. Željko? Pa ja sam htio da pomenem, mi smo ranije pominjali te tekstove, druga Korinćanima 5.15 u Svetom pismu kaže: Hristos za sve umre, da oni koji žive ne žive više sebi, nego onome koji za njih umre i vaskrse. Dakle, ovde Sveto pismo definiše naš najveći problem, život za sebe. To je razlog zašto je Hristos umro za nas. Život za sebe. Upravo je to razlog i Luciferovog pada, odnosno Sotoninog pada, popuštanje sebi u nekim aspektima. Drugim rečima, isto tako, znači, popuštanjem sebi mi padamo. Mi postajemo, kako da kažem, prihvatamo greh, znači, i grešimo. Znači, čak i ako imamo sklonosti ka grehu, mi ne moramo da izaberemo to zlo, taj greh. Dakle, u slučaju, čak i da imamo sklonosti ka nekim gresima, ako to ne izaberemo, ne moramo da podlegnemo tome. Znači, naš problem je opuštanje samima sebi, a Hristos je upravo otkupio taj greh. Zanimljivo da Sveto pismo govori da je on umro baš zbog toga. Interesantno, jako interesantno. Ali ovo je povezano i sa 10 Božjih zapovesti. Zato što 10 Božjih zapovesti govori o tome šta je greh, a 10. zapovest govori šta je suština, ne poželi. Ne popuštaj sebi, ne poželi, ne poželi ono što je, što nije tvoje, ne samo što nije tvoje, nego ne popuštaj sebi, ne želi, ne dopusti da te zlo odvuče, kako god da se izrazimo. Tako da, ako popustimo zlu, onda to zlo postaje dominantno u našim mislima, u srcu postaje kao Bog, zamenjuje mesto Boga, to je već prva Božja zapovest, nemoj imati drugi Bogov osim mene. Ali Bog je dobar, on je rešio problem greha i dobro je jače od zla. Znači, dobra vest je bolja nego što mislimo. Dakle, evanđelje, odnosno dobra vest je bolja nego što mi mislimo. Drugim rečima, dobro je mnogo jače od zla. To treba istaći, treba zakucati sa tim da će Bog rešiti problem greha u svoje vreme na svoj način i to je opisano u Svetom pismu. Svi ljudi koji istražuju Sveto pismo znaju kako će to da Bog reši, a mi smo ranije govorili takođe o drugom Hristovom dolasku i govorili smo o sudu na nebu i tako dalje, znači o više aspekata Božeg suda, kako će to Bog da reši, on će to da reši u svoje vreme i na svoj način. Tako da ja mislim da ljudi mogu da imaju potpuno poverenje u Boga i Sveto pismo daje tu ispravnu predstavu o Božjem karakteru koju ljudi ako imaju onda će praktično znati kakav je Bog, mogu da mu veruju u konkretnim životnim situacijama i da budu sačuvani od zla. Ja bih još dodala tu da ne zaboravimo onaj stih gde je Hristos kazao da dobar čovek iz dobre kleti srca svojega iznosi dobro, a zao iznosi zlo, što znači čovek ima potencijale i za jedno i za drugo, ali opredeljenjem i slobodne volje nećemo reći da su ljudi svi zli, niti da su svi dobri, ali opredeljenjem za dobro oni to dobro neguju u sebi, to jest mi jačamo svoju volju ka tome, ka dobru. I na tom putu, jeste to uzan put, ali je slavan. Jer nije šuplje, kako kaže Daniel, kao o zlo, šuplje zlo. Dobro, kaži Vanja. I posmatranjem dobra mi se preobražavamo, kao što smo videli, da kažem, naličje toga, da posmatranjem zla ljudi postaju zli. Tako isto Biblija kaže da posmatranjem dobra, posmatranjem slave Božje mi se preobražavamo u to isto obličje i to je ta dobra vest, to je zakon onako kako je Bog zamislio da ga primenimo, a ne onako kako su ga ljudi primenili, pa su